Starano. Da bi nam mogo biti 34 kila težini. Pere, Batiste, Martine. Pa dobro, nije tu. Pa nema veze. Za udarače to nije ništa. Peran je dobro uranjen. Nema šta. Pada babi. Evo i zmaja. Evo vamo, mene i moj jarana. Moj mene zaboraviš kume. Dva jarana, a? Stari Megdanđija. Stari zmaj Megdanđija. Ide, ide zmaj. Peran ide 22. srebrenik. Ako voda. Prećemo subat. Jest, malo nek odmori, daleko je. Dobar je, nema šta. Šta očekuješ, Pere? Pobjed. Pero, evo, otvorno kaže da očekuje pobjedu. Mislim, to je moja volja. To je njegova volja i želja. Jest. A borba će... On će dokada koji bolje. Jest. Zlatanja, Pero, Batista i Martina. Busovača. Fin bik, nema šta, ljepota. Koliko je star Pero? Pa sad me u 600 godina. U 600. Nema šta. Šta kaj je zmaj za našu... A zmaj? Nema šta reći. Moja lijepa, nagoda. Pravi bosanj. Bosanac. Pravi bosanac. Buša, a? Čisto krvi. Glavica fina, rozi dobri. Sve, sve. Lijepa je slika. Lijepa slika finog bika. Sve što treba vodaču ima. Jest. A hoće se i pobosti. Bito da je lijep, sladaka, za borba, komu se pobu, kaj pobu, jes, nisi se ne smeta nekada. Fino ga vidite. Jes, fin, nema šta. Ja njega ovako pusti, malo izađi, šeta, voda. Pa to nije mrško ovako kaj je fin, volić, 600 kilo, 620. Fine. Odmah dajem čovjeku da je 30 kila teži, ne mora me pitat. Ne brano. Ja. Samo da se pogleda. Lijep je zmaje, nema šta. Jeste. Miran. Ne trebaš ja, Pere. Sve u redu. Miran, miran. Pero, Batista i Zlatan. Mirnoće i zdravlja, sve u redu, ljepota. E, jedino za Bosnu. Treba, vidite. Neke tebi sretno, Pero, sa njim, pa... E, hvala. Eto. Kak se zove ovaj, Pera? Kobrica. Kobrica. Kobrica od Peri. Malo živahan. Koliko on vaga? Oblaži bi će ga ovo, brad. Koliko vaga? Pa je ima sedmice. Ima sedmice. Ovaj, sa peletom bodem kod Blaževića. Mehrudinom? Pa ja. Ona što je sad pobjedio? Je, je, je. Ja, ja. Fino je se pogao, gore. Ha? Fino je se pogao. Pa ja nikad, ja sve trebim dobro volao da. Pa je. Neću ja slaba volao da podigne da bježi, ali ne mogu letati. Onda džabe, kako, šta mi to znači? Možda imam dobro borbu. Koliko je star Kobrica? 4 zuba. 3 godine, to nema 4. Evo sad ću pokazati. Pa ne treba. Tako da možemo jačiti. Evo, a morate ga upaniti godinu. Ne moraš, ne moraš, Pero. Evo, da bi da 4 zuba. Evo. Četiri zuba. Kobrica od Pere.